Jovanović. Dug napad Zvezde, Jovanović za tri, pogađa trojku! Kakva drama u finišu meča! Vujanić je načinio petu ličnu grešku. Peti faul Miloša Vujanića. Srđan Jovanović je fauliran, ima 10 poena, prva njegova trojka. I to postignuta pravo niotkuda, iz očaja je šutirao u poslednjoj sekundi Jovanović i pogodio trojku. Možda je rešio derbi. 6 razlike za Crvenu zvezdu, 79-73. Znači ja sam pogrešio, rekao sam 75-72, ali se nisam izjašnjavao ko će da pobedi. 31 sekunde do kraja, 80-73, 11. poen Srđana Jovanovića. Evo njegove trojke, videli ste to još jednom. Slave navijače Crvene zvezde. 12. poen Srđana Jovanovića. Sigurno da su junaci pobede svi, ali prevashodno treba istaći da se rezultat prelomi, odnosno Zvezdina igra u napadu prelomena onoga trenutka kada se Srđan Jovanović vratio na bekarsku poziciju, a Milan Doset otišao na poziciju broj 2. Zaustavljanje Vlade Čepanovića i ponovo prenošenje igre s polja. Crvena zvezda je pobedila stilom i kvalitetom koji je jedini raspoloživ imala, a to je spoljna linija. Partizan je podbacio, naročito na centarskim linijama, sa samo jednom četvrtinom od 27-13. Nije bilo dovoljno da se pobedi Crvena zvezda. Derbi u svemu bio izjednačen, nije bio toliko kvalitetan koliko dramatičan. I mislim da je ovo sigurno jedna od većih iznenađenja koji će biti sigurno još dosta u ovogodišnjem prvenstvu. 81-73, pobeda Crvene zvezde u 139. večitom derbiju. Sada su u rezultatu 68-66 u pobedama. Odleteli su dresovi u publiku. Prema tome, Crvena zvezda pobeđuje u derbiju i sada posle rezultat 35-13, da, u poslednjoj četvrtini. A inače, Zvezda je za prvo poluvreme postigla 33 poena samo. To je interesantno, Partizan 31, znači jedan koš manje. Radost ovih momaka je naravno potpuno zaslužena i potpuno razumljiva. Niko im nije davao ni promil šanse pre ove utakmice. Međutim, dokazali su suprotno da uvek ne pobeđuje kvalitet, već možda i onaj koji ima veću želju za pobedom i veće srce u tom momentu. U Pioniru, u četvrtom kolu, u derbiju, Crvena zvezda iznenadila Partizan Ajsijen i pobedila 81-73.